Dobro jutro, dobar dan, davno nije jutro, ali dočekat ćemo mi novu godinu u ovoj lepoj atmosferi, što je lepo, crvena haljina, na radost da zove Jovana. Dobar dan. Dobar dan, Katarina. Nisam navikla obično kažem dobar dan, obično kažem dobro jutro, sad je dobar dan. Duško, dobro jutro. Dobar dan. Do nove godine. Ne vreći. Ako treba, bit će nam super, veruj mi. Tako je, tako. Eto. Mi smo blaženi, tako da. Nama je horoskop fenomen. Dajte to nam reći. Ozbiljno. Preko veze. Pa ti si rođen čovjek na Božić za nedelju dana. Jeste. Je rođen dan tako. Čekaj, su bolje zvezde Dačiću koji je rođen prvoga ili mene? Ivi se. Tebi su bolje. Bolje? Ti više sreće imaš od Ivice Dačića. Pa nije, nije on bez sreće. Dačić je veliki borac. On je neuništiv, nesalomiv čovjek. Koji ima neverovatnu energiju i harizmu. Mislim, tebi je bilo mnogo lakše u životu, nisi se borio kao Dačić. Znači, si stvarno imao izazove ozbiljne i ozbiljne odgovornosti. Kako se nisam, u život mi bre visio konc. Ma tebi! Pa vidi, ti si to sa mnogo lakše izašao iz nekih labirinata nego on. Mislim, ipak je čovjek ministar u toliko resora i toliko puta, to je takva odgovornost da ja se njemu divim. Šta vidiš, Zorane? Zorana je ovako jedna ambiciozna dama, pazi, predstavnik jedne nove ženske tsunami energije u srpskoj politici i ja verujem da će ona da istera nešto što hoće, mada mislim da je borac protiv vetrenjača i da je ono, prilike, Don Kihot u srpskoj politici. Kako je stojiš, ove? Smešno. Koga? Pazi, nijednoj ženi ne stoji. Nemoj se tako da pričate, to nije istina. Žena je, vidi, ženu je Bog stvorio za... Može. Vidi, Marići, ne može. Pazi, žena sa čekićem. Masku mi još Fendi niste kupili. Došlemo, još nismo stigli. Proći će korona, neću masku dobiti. Jovana, Louis Vuitton sad za kaznu. E, Louis Vuitton za kaznu. Fendi isto bila... Čekaj, prošla korona. Fendi je bila 270 dolara. Louis je sigurno skuplje, tako da predlažem da pređemo na 2021. versiju. A prodaju na kineskom buljaku, ima i Louis Vuitton. Čekajte, jel će mi trebati... Ima razlike između originala i 100 dinara košta. Hoće li nam trebati maska 2021. Još vrlo malo, ali u principu ne. Ja sam ubeđen da smo mi sa maskama završili 18. decembra. Tako je. Znači, posle Svetog Nikole je korona ugašena. Virus koji šeta po vazduhu je umro. Ovo se korona koprca, odla se. Otima se, otima se. Odnosno, pazi, imamo mi isti imunitet. Znači, ljudi koji su zakačili koronu, oni saniraju posljedice i leče se od te pošasti koja ih je zadesila. I lečit će se do maja, meseca, juna. Tako da neće svi istom brzinom izaći iz tog problema, nisu svi na kraju krajeva imali isto što bi rekli doktori kliničku sliku. Dokaj će korona trajati? Profesor Nestorović je rekao u januaru gotovo. Ovo što je rekao Dušan je tačno. 18. decembar je bio preloman datum. Izlazak Saturna i Jupitera iz znaka Jarca, koji su zapravo bili na toj poziciji kada je sve počelo. Također i profesor Nestorović je govorio o kraju januara. Ja to negde sa astrološke tačke gledišta mogu da potvrdim, zato što nam se do 20. januara... Ja sam govorio o avgustu, pa sam se prešao. Do 20. januara nam se završava poslednji nepovoljan aspekt, poslednji kvadrat taj Marsa i Saturna, tako da nakon 20. januara stvarno možemo imati odjeke, a da kažemo da slobodno dišemo nakon 5. marta na globalnom planu, ali kada pričamo o našoj teritoriji, o Srbiji, mi smo najjači udar završili 18. decembra 2020. Kurčite, šta sam ja rekao kad sam bio zadnji put kod tebe pre nekoliko dana? Joj, pa ne pamtim baš najbolje. A podsjetite me, ja vam verujem sve. 18. Znači, Sveti Nikola je bio onako prelomni. Tako je. Ima, naravno da ima, međutim, ima, pazi. Jeste, to ste rekli zapravo u 2-3 meseca kad ste bili, ne prošli put. Čemu je problem? Pazi, influenza je grip, je li tako? Kažu. Korona je završila priču. Međutim, grip će trajati do marta meseca. Tako je, od gripa inače imamo sezonski grip. Ali, koga zmija ujede i guštera se boji, bilo kakva infekcija respiratornih organa, sada odmah je korona. I sve se tretira kao korona i leči se kao korona. Pa ne kiša, oni kažu korona. Ne, pa što i nije loše. Mislim, pazi, ta terapija za koronu je onako udarna. Nokaut terapija koja ne postoji boleština koju oni ne mogu, ako se naravno na vreme otkriju, ja sam kod tebe pričao za alternativnu medicinu, od tih nekih kvantnih kristali, aromaterapija, bioenergija,
Sve je to lepo da mi održavamo zdravlje, ali kada dobijemo 37,3 temperaturu, pravac dom zdravlja, zaboravite. Hajmo da zaokružimo priču o koroni, dakle, vidjet ćemo je leđa. A šta nas lepo čeka 2021. godine? Kakav je aspekt po pitanju posla, izvinjavam se, potpisivanja ugovora? Znamo da postoji period kad se ništa ne potpisuje. Profesor Nestorović, da li će politički da se angažuje? Da li će da mu uzmu licencu kao doktoru? Profesor Nestorović je osoba kojoj su u 2021. godini planeti... Da li će da se razvede? Evo ovdje je najvažnije pitanje. Veoma naklonjene. Dva velika kronokatora, zodijaka su povoljno aspektovana prema njegovom znaku. Profesor Nestorović je strelac, tako da... će cijela 2021. godina njemu pružiti priliku da sve projekte koje je hteo iz 2020. godine negde finišira i započne nove na jedan vrlo uspešan način. Tako da ukoliko bi se bude odlučio na političko angažovanje, ja sam sa nekim prijateljima još u septembru mesecu napominjala da bi se to moglo dogoditi. Ako dođe do toga, zaista vidim veliki uspeh cijelom tom projektu. A žena mu je rekla da će da ga ostavi. Što se toga tiče... Da li zbog drugih žena ili zbog politike? Što se toga tiče, mislim da... A evo, ne pričitaj naslovnu stranu. To novine kažu jedno... A nije zato što hoće... A ne, ovdje čovjek kaže hoće da ga razvedu. Pa, to je sad, to si sad rekao. Može, naravno. Evo ovako, profesor Nestorović ove godine... Čekaj, sad ti misliš, njemu cveta privatni biznis. Pazi, profesor Nestorović igra, kao i svi strelčevi, na nekoliko koloseka. Strelčevi su inače filozofi, rođeni, genijalni, umni ljudi. Već je vidio kakvu kuću ima. Poslije ispalo da je to ciganska mahala, da nije njegova kuća, da su to neki Romi koji rade u Parizu, u Evropi. Da su oni napravili i da oni kažu ovo je kuća Nestorovića. Vidi, uspeh se ne prašta kod nas ovdje. U bilo kojoj oblasti profesor Nestorović nije lekar, uopšte nije genije. On i još jedan doktor... mogu da kažem Dejan Čubrilo, mislim, to su ovako dva ekstravagantna čoveka koji idu ispred medicine, ispred svog vremena, koje ja obožavam i uvažavam. Neće ga žena ostaviti, naravno. Šta ti misli, Katarina? Da li će ostaviti ženu? Profesor Nestorović je dovoljno genijalan da bi sad u ovih godinama se bavio politikom kada je on popularniji od, mislim, mnogih i političara i estradnih zvezda i tako dalje. Zašto? Zato što su ga ljudi razumeli. Zato što je čovjek koji je uspeo najviše naučne istine... Prvo, on je šarlatan, on je vrhunski doktor. Ne, on je najviše naučne istine iz medicine spustio na nivo polupismenog čovjeka koji gleda televizor. Sada nas zanima nešto drugo za sve naše gledalce. Kažu, 2021. godina donosi ubrzavanje, dinamiku, hrabrost. Možemo očekivati mnoga iznenađenja, naročito u oblasti nauke, finansije i ljudskih prava. Tako je, 2021. godina i Jupiterov ulazak u znak Vodolije su upravo te odrednice koje će govoriti o razvoju novih tehnologija, pre svega i u toj oblasti lečenja. Mnogo toga ćemo mi još tokom 2021. godine imati priliku da saznamo. Baš na polju novih načina lečenja, novih prosto načina i poslovanja i privređivanja. Zapravo, to će biti jedna mini revolucija na tom planu. Međutim, ono što ne trebamo da zaboravimo jeste da neće sve to ići baš tako lako, budući da planeta Saturn iz znaka Vodolije kvadrira planetu Uran, koja jeste nosilac novih tendencija. Tako da ćemo imati vrlo žestoku borbu starih i novih tendencija, posebno u periodu između 7. januara i 5. marta na globalnom planu. Može biti nekog rata, možda. Obično epidemije... Ratova će biti između Kine i Indije. Još me minira Marić. Kina i Indija će ratovati. Kina i Indija su novo poprište. Pa neću ratovati, neki optimizam. Tražim da izvučem nešto lepo, recite. Molim vas nešto lepo. Ja sam praktičan čovjek i delim savete. Pazite, 7. januara na Marićev rođendan će Mars da uđe u znak bika. To je aspekt koji se zove šuplji prsti. Rasipanje para, trošenje nekontrolisano i besparica. Zato savjetujem ljude da budu skromni, da čuvaju pare, da ih ravnomerno troše i da im uglavnom prihodi budu veći nego rashodi. Znači, ako hoćete da bezbrižno dočekate proleće, kada će svima krenuti na bolje, do proleća budite... 5. mart. Znači, najgori meseci za lovu, to su januar i februar, do marta treba preživjeti, zato treba kupovati samo ono što je neophodno, bez rasipanja na neke tamo popuste i ostale stvari. Nema toga, dragi gosti, izvolite mali znak pažnje Happy televizije. Prometa izdavačka kuća ovoga jutra je darovala naše goste mudrostima, knjigama, lepim stvarima. Još malo ćemo da, nadam se, završimo emisiju. Onda ćemo da konačno i načnemo ovu tortu koja nam stiže iz poslastičarnice Desert iz Čačka, Zorica Čačak.
Želimo vam sve najbolje. Želimo vam puno uspeha, puno posla. Ako vam se javi, šta će biti s nama, javite telefon. Vi ovdje ste dobrodošli. Imamo telefone. Da, imate pravu emisiju. Pravu emisiju. Nemojte da zovete, samo dođite. Mogu da obavestim i Vesnu da ti javim. Ne, Vesnu, da. Preko Vesne. Evo, pozdravljamo Vesnu. Veliki pozdrav za našu dragu Vesnu. Hvala najlepše. Hvala vama. Čuvajte se. Srećna nova godina. Srećna nova godina. Srećna i bolja nova godina. Ali nismo završili, verovali ili ne, nastavljamo dalje. Ima ili kraja ovoj emisiji?